Ovo što ćete čuti dogodilo se u jednom omanjem šumadijskom selu. Priču je ispričala moja baka Radoslava, koja je bila jedan od učesnika tog događaja. Radoslava je rođena početkom 1930. godine u selu Stojnik nadomak Karanđelovca, a u vreme zbivanja priče ona je bila devojčica. Kako je govorila, bila su to neka teška, ali istovremeno i neobično lepa vremena. Nisu imali mašine ili mehanizaciju, te su sve poslove obavljali ručno. Ljudi su bili upućeni jedni na druge, te su se više i družili, ali i daleko bolje razumeli. Uoči samog početka Drugog svjetskog rata, baka je sa svojom majkom Natalijom i još nekoliko seljana otišla da obrađuju njivu koja se nalazi malo dalje od njihovog sela. I premda je bila mala, Radoslava bi uvek išla sa svojim roditeljima. Sa majkom Natalijom posebno, od nje se nije razdvajala. Od malih nogu učena je da radi onoliko koliko može, da doprinosi i da se na neki način pripremi za ono što će svakako čekati u životu, a to je naporan rad. Kako bilo, na toj njivi nalazilo se polje kukuruza, kojeg je trebalo okopati, a sama njiva onako poveća. A kad na to dodamo i bogat rod, bilo je jasno da je zarad okopavanja neophodno okupiti što više naroda. Bila je to takozvana moba. Za vas koji možda ne znate, to je tradicionalni oblik udruženog rada u selu, gde se meštani okupljaju i zajednički obavljaju težak posao. Moba podrazumeva da više ljudi zajedno radi na jednoj njivi ili u nekom drugom vidu poljoprivrednog posla, čime se posao brže i lakše završava. Nakon završetka posla, obično sledi zajednički obed i druženje. Tog jutra Radoslava je poranila sa svojom majkom Natalijom. Zajedno su spremile ručak i stvari koje su im potrebne, nakon čega su se našle sa ostalim ljudima, te su lagano krenule putem njive. I baš su taj dan sticajem okolnosti krenule peške, jer je babin otac imao nekog drugog posla za čije potrebe je poterao volove i zapregu sa sobom. No nije im bilo teško, čitav dan je bio pred njima. Idući laganim koracima kroz smeh i šalu, trebalo im je nekih sat vremena pešačenja. Po dolasku na njivu, odložili su stvari u hladovinu, dogovorili se šta će ko da radi i krenuli sa okopavanjem. Radoslava, još uvek mala i nejaka, trčkala je oko ljudi, nudila ih vodom i učila, upijala kako se stvari rade. Bilo je tu još dece, te je poljem odzvanjala dečija graja. Oko podneva svi su prestali sa radom i napravili kraći odmor za ručak, ne bili se okrepili i barem na kratko sklonili sa jakog sunca. Potom, kako je bilo lepo i vedro, te se videlo do kasnih sati, ostali su nešto duže na njivi kako bi posao okopavanja priveli kraju. Negde pred sumrak, ljudima se pridružio i babin otac, Mićko. Došao je sa volovima i zapregom, ne bi li ljude vratio kućama kada završe sa poslom, ali to se nije dogodilo. Rekli su mu da se posao neće skoro završiti i da nema potrebe da ih čeka do kasno, već da ide kući, a oni će nazad onako kako su i došli, lagano pešačeći. Tako i bi, Mićko se pokupi i ode, a ostali ljudi su, po babinoj priči, ostali na njivi gotovo do ponoći. Tu su ponovo večerali, malo odmorili, pričali i šalili se, te su u neko doba, a bilo je kasno kao što rekoh, krenuli nazad. Baba je ostala sa majkom Natalijom. Njoj je uvek bilo zanimljivo da bude u društvu sa starijima, jer je volela da ih sluša i svašta nauči iz njihovih razgovora. Pričala je Radoslava da je njih desetak krenulo nazad ka selu i kućama. Početak juna, toplo, pravo letnje vreme, mirna noć i povratak drumovima kroz njive, nakon čega su se spuštali prema potoku koji je tu proticao. Oboreni umorom od napornog rada, u povratku nisu mnogo ni govorili, tek po neku reč možda. I baš tu, nedaleko od potoka izvora, na jednom se začu nešto neobično. Zvučalo je kao pesma. Neko je pevušio dole u daljini, usled čega svi ljudi zastanu i oslušnu. Reči pesme nisu mogli razumeti, ali su bili sigurni da čuju više glasova i to glasova mladih devojaka.
Pevušile su neku čudnu melodiju, dovoljno blizu da se mogu čuti, a opet dovoljno daleko da se reči ne mogu razaznati. U jednom trenu mala i radoznala Radoslava upita svoju majku Nataliju: "Majko, ko to peva? Šta se to čuje?" A njena majka tad skoči prema njoj, prigrli je sebi i svojom rukom pokrije Radoslavina usta, pokazujući joj rukom da ćuti i tihuje. Kako baba nije bila jedino dete tu, ostali ljudi učiniše isto i sa svojom decom. Svi ih prigrabiše što bliže sebi, pokazivajući im da reč jednu ne izuste. Pamti baba da je bila zbunjena, jer joj ne beše jasno zbog čega ne smeju govoriti. Par trenutaka su svi stajali u mestu, a pesma nije prestajala. Glasovi raspevanih devojaka su se čuli kao da su iza dvoje ili troje zatvorenih vrata, malo prigušeni, mutni, ometeni žuborom izvorske vode. Čuo bi si i po neki kikot, po koja reč, ali ne više od toga. Potom, ovi što su bili na čelu kolone, rukom pokazaše ostalima iza da nastave napred, da ih prate. Bez izgovorene reči, kolona od 10 ljudi kretala se uskim drumom uz brdo pokraj izvora. Potom su izašli na zemljani širi put koji ih je vodio dalje uz brdo. Sa desne strane od njih nalazila se omanja šuma sa jednim naročito neobičnim stablom. Naime, posebnu pažnju privlače tri jasena koja zapravo rastu iz jednog stabla, a ispod jasena ili tog stabla nalazio se izvor bistre pitke vode, izvor koji su meštani nazivali Bašića bunar. To je bio jedini izvor u blizini, te su mnogi znali za njega, a pogotovo oni koji imaju njive u blizini. Tu bi punili balone sa vodom, a kada je jako sunce i po nekoliko puta bi se vraćali. I baš tu, kod Bašića bunara, pesma devojaka čula se najjače, kao da je voda prenosila njihov glas, ali opet i mutila ga da reči nikako ne mogu razumeti. Zbunjeni ljudi nisu se zaustavljali kod izvora, već je nastaviše gore ka vrhu brda. Kako je baba Radoslava pričala, dok su prelazili vrh uzbrdice, pesma je jenjavala, čula se sve tiše i tiše, ali kako izbiše na sam vrh, najednom se pojačala, te je zvučalo kao da pevaju tu, na nekoliko koraka od njih. Jasno su čuli, ali nikoga nisu videli. To ih je bunilo i strašilo istovremeno. Osvrtali su se oko sebe, zagledali i pokušavali da odrede odakle pesma dolazi, ali nisu mogli. Ništa nisu videli, barem baba Radoslava nije. Ostali su tvrdili da nisu, no ipak ostaje pitanje da li je tako bilo. Nekoliko narednih minuta pesma ni na tren nije prestala, a kolona ljudi nastavila je napred ka selu, koračajući u tišini i držeći dečicu čvrsto uza se. Kako dođoše do dela druma sa kog se vidi selo, tako je pesma prestala. Prestala ili se više nije čula, jer po rečima prisutnih samo je na jednom sve oko njih zanemelo. Tu su ubrzali korak i do vrata svojih kuća nisu se zaustavljali niti osvrtali. Babina majka Natalija na brzinu je sprala sebe i Radoslavu, te su obe legle u krevet. Ostali ukućani su uveliko spavali, tako da tu noć o onome što su čuli nikome nisu govorili. Tek izjutra, kada svi poustajaše, Natalija je ispričala svojoj svekrvi mladeni šta se noćas dogodilo. Govorila joj o pesmi, o kikotanju i glasovima koje nisu razumeli. Mladena ju je saslušala, ali nije delovala iznenađeno, već je samo kratko izustila: "Eh, ko da je prvi put?" A potom je ispričala Nataliji ono što ona zna. Pričala je mladena da su kod tog izvora i Bašića bunara zapravo viline vode, a to znači da se tu vile okupljaju pod okriljem noći. Još kad je ona bila mala, ljudi su čuli i pričali isto, da se vile okupljaju kod vilinih voda, da tu pevaju i igraju sve dok ih sunce ne rastera. Ali ne samo to. Rekla je snaji da je dobro da nisu videli vile, jer bi u tom slučaju ove mogle da ih uvuku u svoje kolo i da ih ne puste do zore. Jednom davno, jedan čovjek ih je video,
One ga prizvaše sebi, a on, nemogavši, nemajući volju da ih odbije, ušao je sa njima u kolo i živ nije izašao. Ujutru su ga pronašli bledog kao krpa, poderanih opanaka i raskopčane košulje. To su Viline vode i Vilin izvor, rekla je mladena zbunjenoj Nataliji, Radoslavinoj majici. I nije to bila jedina priča koja se vezuje za Vile i izvor. Pričalo se da je taj izvor mesto gdje Vile otimaju decu koja se igraju blizu vode. Prema legendi, svako dete koje bi se približilo izvoru nakon zalaska sunca bi tajanstveno nestalo i nikada više ne bi bilo viđeno. Mada ostaje pitanje, da li je ova priča osnovana ili su njome stariji plašili svoju nestašnu decu? A postoji mit i o prokletstvu ljubavnika. Po toj priči, Vilin izvor je dobio ime po tužnoj ljubavnoj sudbini dvoje mladih. Jednom davno su se momak i devojka, dvoje zaljubljenih, voleli, ali njihova ljubav nije bila odobrena od strane njihovih porodica i sastajali su se kod izvora sa namjerom da pobegnu zajedno. No Vile su ih otkrile i proklele, pretvarajući ih u dva drveta koja i danas stoje pored izvora kao opomena svima koji se suprotstavljaju sudbini. Priče su priče i ko zna da li i koliko istine u njima ima, no ipak jedno je sigurno, a to je da se one noći u povratku sa mobe zaista čula devojačka pesma. Svi su čuli, ali niko ništa nije vidio. Baba Radoslava je tek kasnije, kada je odrasla, dobila objašnjenje šta su čuli te noći nedaleko od izvora. A mimo toga, pamti da je po povratku kući dugo ležala budno u krevetu i razmišljala o pesmi. Premda je nije razumela, ta pesma ju je iz nekog razloga plašila. I nije prošlo mnogo od te noći i tog događaja, a priča o pesmi Vila raširila se selom. I pričalo se svašta, jer, kao inače, tumačenja ima raznih. Po jednima, Vile su zle i donose nesreću, što će reći da su ih svojom pesmom dozivale i samo pukom srećom niko od njih desetak nije video Vile. A po drugima, Vile su zapravo zaštitnice prirode, te ih se ne treba plašiti. Kao i uvek, istina je verovatno negde između, ali u jednom su se svi složili, a to je da Vilin izvor treba izbjegavati dok padne mrak, a naročito u kasne sate. No, nažalost, uvek bi se našao neko ko misli da je pametniji ili makar hrabriji od ostalih, onaj koji ne veruje pa poželi sam da se uveri. Nedeljama nakon tog događaja meštani su bili oprezni. Niko se nije usudio da ostane na njivi nakon mraka, ali jedne noći stariji seljanin po imenu Jovan, poznat po svojoj hrabrosti ali i ludosti, ne verujući u priče o vilama, odlučio je da do izvora ode sam. Govorio je da su sve to praznoverice i da će dokazati svima da nema ničega naročitog i nadprirodnog u toj priči. Ali, kada bi čovjek znao gdje će pasti, on bi sigurno seo. Jovan je krenuo ka izvoru nešto pre ponoći. Sa sobom je poneo fenjer i štap, više iz navike nego iz straha. Dok je prilazio izvoru, osjećao je hladnoću koja nije bila uobičajena za letnje večeri. U jednom trenu pesma je počela, pesma Vila, i Jovan je čuo. Prvo tiho i daleko, ali potom se čula jasnije i bliže kako je prilazio izvoru. Stao je ispred tri jasena i pogledao u vodu, a voda je sijala na mesečini, no nije bilo traga od Vila, nije bilo nikoga, samo on i pesma, te je seo na kamen i čekao. No neko vrijeme ništa se nije događalo, barem ne ono što bi očima mogao vidjeti. Pesma je polako jenjavala, a Jovan je već bio na putu da se vrati kući, ubeđen da je sve bila mašta, da su mu seljani svojim pričama ispunili glavu usled čega je i sam čuo ono čega nema. Međutim, dok je krenuo nazad, nešto ga je ščepalo za nogu. Trgnuo se, okrenuo i video senku koja je izgledala kao žena, ali sa očima koje su sijale poput vatre. U tom trenu
Pesma je ponovo počela, ali ovaj put mnogo jača i strašnija, jer sada tu nisu bili mili glasovi mladih devojaka, već režanje besnih odraslih žena. I više je zvučalo na kletvu, no na pesmu. Jovan je pokušavao da se oslobodi, štapom je udarao po ruci koja ga je vukla, ali ništa nije mogao. Senka ga je vukla i vukla prema izvoru, a njegov vapaj odjekivao je šumom, no nije imao ko da ga čuje. Sutradan, meštani su našli njegov fenjer pored izvora, ali od Jovana nije bilo ni traga ni glasa. Kući se nije vratio. Njegova žena i deca okupili su ljude da ga traže. I uspeli su. Pronašli su ga predveče istog dana. Ležao je sa druge strane jasena kod Bašića bunara naslonjen na stablo. I bio je više mrtav, no živ. Poderanih opanaka, izgreban, bled, počupane kose i ispucalih usana. Ljudi su pokušavali da mu pomognu, ali vajde nije bilo. Nesrećni i blesavi Jovan poživao je tek toliko da ispriča narodu šta mu se dogodilo. Ispričao im je o vilama i o tome da su ga one u smrt odvele. Jovan je sahranjen naredni dan, ali je njegovo ime zauvek ostalo upamćeno. Ljudi u selu su ga često spominjali, govoreći Jovan, onaj kojeg su ubile vile. Njegova smrt seljanima je donela nemir. Strahovalo se od vila kao nikada pre, a iz tog straha izrodile su se i brojne priče i svedočanstva o navodnim događajima kod vilinog izvora. Neki su tvrdili da su vidjeli svetla koja se pojavljuju noću nedaleko od Bašića bunara. Drugi govoriše o čudnim senkama koje se kreću oko izvora i glasovima koji zovu ljude po imenu. A treći tvrdiše da su viđali lica koja ih posmatraju iz žbunja pokraj druma, ali kako bi oni pogledali u njih, ta lica bi nestala. Priča je bilo mnogo, toliko da niko više nije smeo da priđe izvoru. Čak su i najhrabri izbegavali taj deo sela, a sa njiva su se vraćali obavezno pre prvog mraka. O svim ovim događajima i potonjim pričama, baba Radoslava je govorila svojoj deci i unucima. A naročito u zimskim noćima kada bi se deca okupila oko peći tražeći od Radoslave da im iznova i iznova priča, što je ona rado činila. Ipak, valja reći da je Jovanova smrt posljednja smrt koja se vezuje za vile i vilin izvor. Osim par priča koje su nastale neposredno po njegovom stradanju, nove nikada nisu nastale. Kao da je sve na jednom prestalo, a sećanje na vile izvor izbledalo je i svesti dobrog dela naroda. Ostala je tek poneka seda glava koja pamti i čuva priče od zaborava. Već decenijama, barem koliko je poznato, niko nije video ili čuo bilo šta neobično vezano za to mesto. Kao da su vile otišle i napustile vilin izvor. I pojedini smatraju da je to zaista tako. Jedni veruju da su vile otišle ko zna gde, a drugi veruju da su one i dalje tu, ali da ih više niko ne može vidjeti zbog izgubljene vere u čuda i nadprirodno. Baba Radoslava je do kraja svog života smatrala da su vile još uvek tu, da čuvaju svoj izvor i sastaju se u noćnim satima po brdu pevajući svoje tajanstvene pesme. Do dana današnjeg izvor je ostao jedno od najmisterioznijih mesta u selu. Iako je prošlo mnogo, mnogo godina, i dalje se priča o tom mestu, i dalje se osjeća tajanstvenost koja obavija vilin izvor. A ljudi ko ljudi prilagodili su se i nastavili sa svojim životima. Njive su i dalje obrađivali, ali uvek bi se vraćali pre mraka. Taj deo je ostao nepromenjen. Za narod koji živi u blizini, vilin izvor je bio i ostao više od izvora vode. On je simbol misterije, simbol straha i poštovanja prema nepoznatom. Tako je priča o vilinom izvoru postala legenda, a sam izvor simbol nečega tajanstvenog i nepoznatog, mesto gde se spajaju svetovi i gde legende žive čekajući da budu ispričane novim generacijama, da se nikada ne zaborave i da nastave da inspirišu strahopoštovanje i veru u čuda. I onostrano. Priču o vilinom izvoru ispričao je Pavle Dobričić, unuk Radoslavin.
Njegove reči zapisao je Srboljub Marković, koji je svoje zapise i slike podelio sa nama. Od srca se zahvaljujemo i gospodinu Dobričiću i gospodinu Markoviću. A sad sve već znate. Ukoliko smatrate da imate nešto interesantno za nas, pišite nam na mailove koji se nalaze u opisima naših videa. Ukoliko ne odgovorimo odmah, ne zamerite. Zaista se trudimo da svakog od vas ispoštujemo. Ljudi, zahvalni smo vam na svemu, od srca. Hvala vam što smo porasli i hvala što pratite Baba Jagu.